Minecraft, ali Impi i ja smo nesretni na 24 sata. Braćo, dobrodošli svi u novi video. Na samom početku da kažem, ako bude ispod 5000 lajkova ovaj video imao, za uvijek prestajemo da snimamo Minecraft. Jel to pošteno, Impi, a? Tako je, a što smo nesretni? Pa nesretni smo, buraz, ne znam, nija, znači vidio sam, ljudi moji, da vam se jedan od prošlih videa dopao kada nam se dešavaju ne random stvari, tako da smo odlučili da to ponovimo, ali ovaj put ide još žešće ludilo, ja se barem nadam, a ovdje šta piše, ostavi like, ljudi, jeste ostavili like, znači obavezno ostavite like. Šta radiš, Impi, halo? Pa nemoj kravi gledat u gustu, majme, ja, dalje, ljudi moji. Pa vidio sam šta si radio, pa šta si radio, Demire? Ljudi, vidli ste i vi. Neka dlaka je ovdje se, šut, pa dobro, dobro, nećemo, pa, halo, jel ti mene sprdaš, majme? Ne sprdam te, pa ja sad reku. Braćo, ovaj van vinkla, znači slušaj, Impi, halo, ajde, dobro, pričaj, majmune. Pričam, znači priš, šut, ovako, uglavnom, ljudi moji, znači toliko mogli da će biti taj, ama majmune, dead, pust me da pričam. Dobro, vola, ajde, pričaj, majmune, mogu se ispričat, ostaje, ljudi moji budali, ajde. U toku ovog videa će biti tajni kod, vi gledajte video do kraja da saznate koji je to tajni kod, kad saznate napišite u komentari, ako napišete tačan, dobijate srce. Jesi ispričao? Jesam. E, nek si, hvala Bogu, ljudi moji, neki i ovo završilo. Dobro ste ga čuli, mislim sve što je rekao u pravu je, ali isto tako postoji mogućnost da se u ovom videu u nekom momentu pojavi Herobrine, tako da bit će jedno veliko ludlo. Jest, Impi, šta radiš tu u kuću? Izlazi odatle. Izlazi iz kuće, bolan, ljudi moji. Malo hrane da sebi nafarmam. Aha, daj da ja malo uzmim. Znači, slušaj, Impi, za razliku od prošli put, odmah ćemo da startujemo ovo čudo, čisto da znaš, znači samo uzmi malo hrane i to je to. A moram u isto vrijeme, ti reci. U isto vrijeme, znači, pazi, otvori chat i imaš sad ovdje opciju start. Jesi li spreman? Nisam još čekao, sam par hrane da napravim. Ibu, da li? Daj, ajde ja ću da napravim. Ajde, napraviš sve što nam je potrebno i onda, razumiješ, možemo da krenimo konačno. Ja imam 18 bredova, tako da možemo. Ja imam 15 bredova, to jeste hljebova, tako da uzmamo crafting table i idemo dalje, braćo, znači do te medalje. Okej, ajde, Impi, šta radim? Vidimo dalje. Poču obezbijet, Impi bolan. Ne, vezi, moram si i onda obezbijet, brate. Pa nije ovo red. Pa crafting table, alo. Pa šta je? Šta, pa ti, kod tebe? Pa kod tebe? Nije kod mene. Ma jes, bolan, je slud, nije kod tebe. Evo ga, Impi, ovdje gdje je bio majmune jedan. Daj malo kamena, ej. Pa jes bio. Nećeš mi dat kamena, jel? Ne dam, ništa ti ne dam. Dobro, nema problema. Uzimamo crafting table, ljudi moji, završio sam, znači Impi, ja sam napravio sve što mi je potrebno, e. Eto kamen. Vidimo da li sad on meni kamen, mali, pa je jedan kamen, slušaj Impi, ne dužimo više, znači ani manje, nego klik ćemo start. Jesi li spreman? Može, ajde, hoćemo na 3, 4, sad. To je to, ljudi. Znači, za 30 sekundi se dešava jedno veliko ludlo, koji će da bude ludlo, ja stvarno ne znam. Šta je? Šta piše gore? Gledaj ono, koga je ovdje okačio, sram ga bili. Šta je ovo? Baci sub, ljudi! Bacite sub, znači bacite taj subscribe i upalite to zvotenci, bitenci, ako me razumenci. E, čekaj da uzmem još malo hrane, mada realno više hrane ne treba. E, mačka! Mat, to je 7, 6, a u, Impi, ludlo, nastaje Impi, bježi od mene, šta će biti, oj, pčele, oj, gromovi, Impi, ljudi, vjerujem da vam je Minecraft preglasan, ali ime nije, to ću ja, bura, sakriji se, Impi, jesi preživio, daj me reci, e, ma ja što sam, nego 3 srca mi bila ostala. Dobro je, šuti, dobro je ovo ispalo, a Impi već nastaje opet ludlo, buraz. Za 7 sekundi, evo ga, 7, 6, 5, kako to, ali dobro, vidi, kod mene je bilo, jesi jas lakša stvar, tako da. A, Impi! Eto, uguši se, ljudi! Još, pogledajte ovo, šta je se stvar, dobro je, izbjegao sam ovo brzinski, au. Šta tebi sad ide, za koliko? O, jel moguće, druže, da. Za koliko? 5 sekundi. A, ljudi, bježi od mene, alo. Bježi od mene, Impi. Jaj! Eto TNT. Ali taj TNT ne puca, to je dobro. Pa kaže, samo TNT blok. Just a TNT. Oj! Eto, zeznuo sam se, pa izvini. Pa kako si ga upalio? Pa ništa, sam došao, udario ga i to je to, buraz. Gledaj TNT-a. Jaj, šta je uradio, ljudi, moji TNT, za 10 sekundi. Dobro je. Eh, od vam, Impi. Slušaj, ajde malo pobignimo iz sela, brate, realno. Znači, ajmo tipa dole, u ovoj vam, na ovu vam stranu, znači,
Oj, Impe! Gotovo, pogide ja. Pogide ja, buraz. Ende. Što ne posle? Ljudi. Pa mi, dobro si rekao. Jako smo nesretni u ovom videu. Jesmo, Impe, TNT, kiša TNT-a, majmune, bježi od mene. Ljudi moji, ovo je nesreća level max, kao što vidite i sam. Oj, brate moj, pa šta je ovo? Daj hrane, daj svega, znači, stvarno, ovo nisam očekivao da poginjem ovako brzo. Evo ti malo drveta. To. Evo, napravi sebi nešto, jedi. Super, super. Impe, ali meni tek za 150 sekundi ide nova stvar. Tako da ja sam dobar. Ja sam dobar, mogu se opet malo pripremiti. Ljudi, kao što vidite i sam, znači, tako je, za koliko tebi ide nova stvar? Za 30 sekundi. Pa bježi od mene, šta ćeš tu u blizini? Sam da je napravim nešto. 30 sekundi, ja ti dao hrane, ja ti dao... Aha, dobro, ajde, hvala majmune, ja nisam nezahvalan konju, jedan daj uzmi malo drvete, treba će me razumijet. Au, ljudi moji, dosta je teže. Znači, u prošlom videu, kada smo ovako nešto snimali, ja sam preživio preko... Koliko sam Impe, ono, preživio stvari? 20 i nešto, jel tako nešto bio? Preživio si preko 20 stvari, ja sam oko 10 preživio. Ja, vidi ovo, ček. Sad smo baš nesretni. Sad smo baš, ali dobro, vidi. Sad ćeš ti da vidiš, sad pa tebe su gromovi malo prije udara, ali sreća pa te nije ubio grom. A, brate moj, opet kiša ovih nekih... Au, šta je to Impe, bola? Halo, evo vidim nešto, izda se spona. Al, brate, izgleda samo... Šta je, ne pada ovo čudo, stoji u mjestu. Joj, bora, znaš šta kontam? Ako trije se dole... Kakve su ovo kugle, ljudi moji, šta je ovo, ba? Meteor neki, Impe. Gdje si ti, bora? Meteor neki, evo, došao u selu da uzme malo hrane. Čuj, opet, a eto, ja je vidio lavije što je mene ubila, braćo moja, pogledaj se ovo, Impe, ja sam dobar još 83 sekunde, sam da ti kaže. Evo, ja sam 25 sekundi. Aha, dobro, ja odo malo dole, znači uzit ću ljudi malo kamena, čisto reda rad, nek se nađe, jer treba će mi, jel tako? Ja imam hrane koliko hoćeš sad. Imaš hrane koliko hoću. Aha. Da, jedno 5 stekova. E, nemam hrane ništa. Čuj to, kako sad imaš, sad ne imaš, gdje mi objasni. Sad, eto, odjednom nešto nestade, nemam. Kako, bala, odjednom nestade, ma... 3, 2, 1, jes proklije čovjek, šta je? Bježi od mene, bo, šta je došlo tu? Šta je bilo, nije ništa. Impe, ostan tu, dobro se, pa tu, sponovo, majmune, mislim, čuj sponovo. Dobro si, pa sad ja krenuo reći, dobro je, pa stošao do ovdje, razumiješ, stao tu ispod na vrijeme. Impe, nemoj prepadat seljake, džaba. E sad, znači, ljudi moji, ja pravim kameni pikex, znači, evo ga, novi, gledaj, sad, tamo napravim sve, Impe, i poginim opet. Ide za 30 sekundi, 31 sekundi. Oj, a meni će biti još jedna, tebi još neće. Dobro je, pa vidi, Impe, ja sam realno mene i gori snašlo nego tebe. Tako da, napravit ćemo, ljudi moji, kameni pikex, čumene kameni pikex, kamenu sjekeru, gdje si ti sad? Za koliko ti ide ovo novo čudo? Vidi ovo šta ja radim, izvinite, ljudi moji. 4, 3, 2, vidimo da li je, šta si došao tu? Halo! Impe! Pa konj, jedan, vidi ovo, Impe, u laverintu smo, bukvalno. Bježi odavde. Halo, evo sad će i mene ovo snaći. Sad ćemo da vidimo šta će biti. Halo, šta je? Šta će tebe snaći? Ne znam. A, Impe! Tek za 30 sekundi i sad stvarno idem, razumiješ? Ovo je sam bilo da se pripremim. E, to je dobra stvar. To je dobra stvar, ljudi moji, ako zaginemo da si imao vremena pripremiti, tako da, eto ga. 15 sekundi, 14. Ajde, slušaj, znaš šta sam skontu? Ja ću da budem blizu vode. Znači, čisto reda radi. Ako bude šta, stani pan, ti dođi vam da me spašavaš, razumiješ? Znači moramo tako da... Nemoj to rad ba, Impe, halo. Nemoj, ne znam. Zakup ide. Šta je ovo, Impe? Jaj, glupi stvari. Halo, šta glupe stvari, bola, vjertice, padaju s neba. Halo, padaju. Impe, baksuze. Pa ovo sam radi tebe mi je se ovo desno. Impe, poginu ću ja stvarno. Impe, halo, ljudi moji, radi njeg sam upao u zamku onu sa lavom. Jel, boga što... Pa ja ne mogu da... Gledaj, vještica, šta me ganja, majmone jedan. Gdje si ti? Jesi ti poginuo, jel? Eto mene tam, preplaj, tone. Gdje? Preplaj. Šta tone? Šta? Nisam tone, nego šone, majmone. Gdje si ti? A tu si. Ma mikrofon nije se čulo šu. Ma ja, laže ljudi, moj je 100%, znači sve se čuje, nego on tu, razumiješ, prokuto slovo, pa optužuje mikrofon. Ja ne mogu da vjerim. Gledaj ti vjertica šta... Slušaj majmune, pošao sam reći tamo pa sam rekao tone. Aj! Ubij ga, molim te ga, ubij. Šta je ovo, skeleton, znači... Halo, mislim sa dijamantskim armorom. Sve, na sve to jaše pauka, ljudi moji. Eto ga. Ej, što nismo dobri. Pa što nije dropao ništa? Ja... Halo, ubit ćeš me 2,5 srca. Ja debila, mila moja maj. Nemoj više da se udari. Slučajno. Impe, nešto ne valja, brat. Halo, gladujem, brat. A jedi, brate, nema da budeš hrana. Pa, buraz, dobio sam efekt da gladujem konstantno, razumiješ? Daj mi hrane. Pa od vještica, za koliko vremena? Nije od vještica, nego dobio sam to čudo, razumiješ? Za koliko vremena? Šta za koliko vremena? Eto ga, prošlo. Novi efekt. Prošlo, a za meni ide tek za
35 sekundi. Ne, tako da ja sam lagan. Vidi ovo sad, hop, cup. Oj, blaze impe. Uhuhuj. Ovo je lagano, dobro. Ovo je super prošlo. Au, pa mogu bi on tebe i ubit, a? Ti nemaš armora im. Evo ga, ubio sam mm-hmm. tu i tu. Nemam armora, jaba. Jel dobio blaze rod? Vidiš, ej, znaš šta je dobra stvar? Razlikuje se dosta stvari, na primjer, i ovih efekata nego u prošlom videu. Nemoj to rad za mali opte. Znači, stvarno, ako možeš ikako. Pa jes drugačije, sam kad ti mene još ne bi udarao, to bilo bomba. Za 7 sekundi, brat. Za 7 sekundi, evo, odmah sad. Men za 12, sad će nam biti slično. Odmah, nema, sad, bež, ne, bježi, nema, sad bježi. Bježanije, sad će ti cut. Gađaš, oh, impe. Udaš se, bež. Kaže, posjeti mjesi, impe! Oh. Impe, idem na mjesec, impe! A, ugot. Ljudi! Postaj, pa gdje ću vodu naći na suvo? Nemam vodu, nemam da ću postaviti. Ja sam zaginuo. Koji je ovo put? Drugi. Joj, brate, impe, buras. Ja ne mogu da vjerujem. Nisam ja baksu, nego vidiš i sam što se dešava. Pa i ti nesretan majmune jedan, šta ću ja, postalo me na mjesec, bukvalno. Eto mene, idem ja tu. Što nisi bio kod vode? Ti kažeš treba biti kod vode, sad nisi bio kod vode. A znam, buras, nego ti si došao, razumiješ, i onda si me omeo i eto šta je se desilo. Ja te ometem, evo te nogom u glavu, tačno udarim, dobro, neće biti majmune jedan. Majmunski impe. Šta silazim, sišao majmune, eto me, stižem tu brzinom svjetlosti. Impe, ja imam opet da se pripremim za 140 sekundi. Aj, boli tebe briga. Ja sam dobar buraz, daj da vidimo šta će s tebom biti. 4, 3, 2, 1. Jesi uzao ti moje stvari? Gledaj sad on odi na mjesec. Gdje si? A, pa dobro je. Čale, impe, gdje si stvari, evo. Oj, ubit će me Blaze impe tvoj. A ti si majmune gore kad prije dođe gore slone jedan. Nije gore nego dole, razumiješ, ja sam došao do zgu. Gdje si majmune? Stvorno spornom u gore. Pa, djebola, evo me, ej, wow. A gdje se bio spornom? Pa u selu gore, konjino. I kad prije došao ovam? Pa brži, samo se spustio, ni selo oh. I to je to. Preplivo i gotovo. Dobar si. E, daj malo hrane, evo me ovdje, gdje si? Joo, ubij ovo bliza. Ubij bliza, majke. Daj hrane, hvala. Može, traži može. Evo, ja, ljudi moji. Šta je, kako je drvo? Nemoj, dobro, ajde. Može, dosta. Dosta, za koliko ti ide ovo novo čudo? 25 sekundi. Au, ljudi moji, za 25 sekundi, ajde da vidimo šta će biti kod njeg. Čekaj, a šta ti je bilo prije ovog? Blazovi, ne, a pčele. Pčele, vidi, pčele iskreno nisu opasne, ni sekunde, tako da ja za 60, tačnije za 75 sekundi, ljudi moji, ovaj, dobijam novi ovaj tajmer, to jeste novi 30 sekundi i onda ide nova nesreća. Sad, kakva će biti? Impe. Dobro. Pa što tebi te... Halo, mene poslao u mjesec, razumiješ, pisalo mi... Meni je bilo kao fly nešto, malo nešto. Ja ne mogu da vjerujem, bolam, bolam. Slušaj, znaš šta je najbolje? Drž se blizu vode ispod drveta. Tako da, ono... To jeste. Za koliko sekundi ti je taj cooldown gotovo? Za 46 sekundi. Aj, pa što će ovo? Znači imaš još 76 sekundi. Pa ja, to je dobro, ali vidi, dobro mi došao neki armor, tako da, ajde nema, probamo. Nema, brate, nije armor, ali još nisam poginuo. Stanimo. Ko zna, ko zna, šta je kao da, pa vidjeli smo u prošlom videu, ko zna, zna, mislim Minecraft video, dođa, razumiješ, koji je bio ovako s ovim stvarima. Šta? Šta? Izna, pogledaj gore. Šta je ovo im? Pa s čim ti to stvoriš? Jesi to ti stvorio ili se samo stvorio? Nisam ja sama. Sad ću počet udarit. Emo impe, ba, eksplodirat će, sve će otići, gdje ne... Opa! Oj, buras. Gdje ode ovo impe? Ode, ne znam. Ljudi, gdje ode? Evo, zapalio sam tamo nešto, vidi vatre. Koji je, ono? Da li je ono otok? Impe, za 4 sekunde počne novo ludlo. Mislim, tačnije za 34 sekunde. E, to je fantastično. Sad ćemo da vidimo, gledaj sad poginem odmah, stvarno ako poginem ljud, to je to. Znači, nemoj molim te, sam ti bježe od mene. Uuu, šta je to, te? Ej, glupost. Vatra se stvorila i to je to. Vatra se stvorila. Pa ja, na mene meteori padaju, šalje me igrica na mjese, tebi se vatra spuna ispod nogu i to je to. Poginut baš. Ko će poginut? Neću više ginut, znači gledaj sad ovo. Znači ovdje ja stojim. Ginem da ti... Dobre pi, dobre pjevačba, dobre majmune. Eh, evo, 2, 1. Impe, kiša srijela, impe! Dobro, to je, lagano, ne možda ginut. Pa lagano, pa dobro. Misliš da ne možeš? Ako te jedna pogoda i mrtav se, znaš to. Šta bolo, ako nemoj... Ozbiljska. Da, nemoj glupa glupost. Aaaa! Šta je, jel tebe pa? Impe! Halo, jel živ? Ne. Ajde malo. Evo ja ti iskopu, iza, konju! Ja kad ne pogide rad tebe, majmune jedan. Ja ti iskopu ovdje, pa ja ti iskopu u rup. Daj vam armor. Pa majmune, što mi nisi prije iskopu? Bura, šut, ništa te nisam pitao, znači da sam imao kakav bolji alat, možda bi iskopu. Daj malo armora. Šta si mi dao, samo ovo malo irona?
Eto te. True Armor, Irona sam htio i da kažem. Bajmune jedan, eto. Dobro. Iza vam. Dobro, dobro, sve je jasno. E, to ljudi, ja ide sad, ja novo brojava. Mislim, novo brojanje je krenulo. Pazi, što pazi, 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 budalo, alo! Daj, va, Impe, ubićeš me ja. Ti, ubićeš me ti, buraz, 2,5 srca opet ima, brate. Ej, 2,5 srca. Nemoj me udarat više, ozbiljno ti kaš. Pa evo, ljudi vidi, razumiješ. Je za 13, samo sam low HP. Ako imaš hrane, znači dobro mi došlo. Evo ti 2 komada, nemam stano više. Ja sam manjko i manjko. Dosta, dosta, dosta. Impe! Šta je ovo Impe, jao, endu Impe? Jao, brate mili. Šta je ovo, gdje smo mi? Sa endom, gotovo. Oj! Šta je ovo, rekao hero, brate, ja sam poginuo Impe. Ljudi moji. Ne, ne, ovo, ovo. Ovo ne, više od 3, znači 3 eventa su maksimum moje, razumijem. Znači, ovog puta si 2. I evo me opet u selu. Opet su. Braćo. Eto. Ne, problem je Impe, ti si problem, druže. Ti si problem, što, jesi to i ti zaginuo? Evo, padam, ne. Ajde, znači, da vidimo, tu će negdje da stvori. Da, tako, da. Jets. To je to, koliko sam ja prišao. Evo, ulavi me. Čuva. Ulavi sam, što je najgore, ne mogu ni izaći. Au, ništa, ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, podsjetite Impetov kanal i obavezno nam pišite da li želite još ovoga. E, Impe, reći brzo neki skriveni kod, halo. Skriveni kod će biti hashtag baklava. Neće biti hashtag glava. Hashtag... Mol, nemoj glava ba Impe. Hashtag, hashtag. Lava, bajmene, lava sam rekao. A lava, ja rekao. Aha, dobro, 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 ljudi, dobro ste ga čuli. A o, on je dobio krila, mislim, počeo je da leti u kreativu. Ja, ja. Uglavnom, to je to. Aj, zrao. Boj.